A dočekali smo napokon ciklus jesenjih cvetnih pijaca. Odmah smo slikom na platovu ispred Spensa. Tamo je naša Milena Kadrić. Milena, kakva je ponuda cveća? Jesi li nam pripremila nešto lepo? Odlična je ponuda cveća. Napokon smo mi dočekali ovaj ciklus jesenjih cvetnih pijaca. I ovde dominira jesenje cveće, u prvom redu divne jesenje ruže, ali ovde iza su naravno proizvođači organskih proizvoda. Interesantna je ovogodišnje jesenje pijaca, čućete od Sonje Konjović i zbog čega. Ja ću apelovati odmah da 808 pošaljete na 3030 za pomoć lečenja Lane Jovanović. Sonja, dobro jutro. Dobro jutro vama. Evo, i svim gledalcima. Dočeka smo mi jesenji ciklus cvetnih pijaca. Šta ste nam pripremili? Mi standardno, pošto se zovu cvetne pijace, naravno najveći deo izlagača upravo predstavljaju izlagači sa cvećim sadnicama i opremom za hortikulturu. Ove izložbe su potpunjene sa izlagačima meda i zdravstveno bezbedne hrane, koji su izlagačima starih umetničkih zanata. I jedna onako lepa stvar je što smo namenili jedan štandić, prostor gde će biti skupljanje donacija za Lanu Jovanović, ono što se rekla, 808 na 3030. Ono što naši sugrađani mogu da očekuju, da smo danas tu do 19 sati na platovu ispred Spensa, a u subotu, to je sutra, smo tu od 8 ujutru do tamo nekih poslepodnevnih sati. To zavisi najviše od same prodaje, jer savjet jeste da se subotom dođe tokom prepodneva, prosto zato što izlagači ako prodaju, oni će se možda čak i ranije spakovati da odu kućama, da odmori, da se pripreme za svoje dalje poslove. Tako da mi pozivamo sve naše sugrađane i sugrađanke da nas posete danas i sutra na platoj ispred Spensa, na našoj novosadskoj cvetnoj pijaci. I molba jeste da svi posetioci prosto kada dođu na cvetnu pijacu gledaju što više da drže ono fizičku distancu i da ponesu maske, da ih nose, prosto kako bismo mi svi bili sigurni, jer izlagači imaju svako oko sebe, ima dovoljno prostora, razmaka, tako da eto, prosto da ispoštujemo sve te preporučene mere koje su na snazi. Sonja, šta je aktuelno od cveća kada je jesen u pitanju? Ono što jeste, ja mislim da to nekako svi čekaju, pogotovo tamo pred kraj oktobra, to su zimske ruže, ove hrizanteme, ali tu su ovi i dan i noć. Imamo i ponudu četinare i lišćara, jer zna se da je jesen pravo vreme za sadnju. Tako da stvarno bogata ponuda, kako i sa sobnim vrstama cveća, sa kaktusima, sukulentama, sa onim koji su predviđeni za dvorište, bašte, vrtove. Tako imamo i predviđene biljne vrste za terase. Najbolje je u principu da izlagači, kada ih interesuje nešto, ako nemaju neke uslove, da ipak pitaju izlagače koje je biljka predviđena za sever, jug, zapad ili istok, i izlagači će dati svakako svoju neku preporuku. I samo ovu cvetnu pijacu je podržala i Gradska uprava za privredu u okviru aktivnosti našeg projekta, tako da smo vrlo onako ushićeni što smo eto konačno uspjeli da organizujemo cvetnu pijacu. Znamo da svi naši sugrađani vale jako da dođe i da prosto nas to čeka sa jeseni. Tako da smo baš ako se nastavi ovim tempom i ako sve bude u redu, da li možemo očekujemo i sledećeg vikenda? Da, mi ćemo planirati. Naravno da ćemo, pošto pratimo svakako razvoj situacije preko društvenih mreža i preko naravno medija, ćemo naše sugrađane obavestiti o svakoj cvetnoj pijaci. Dokle god budemo mogli da održavamo, mi ćemo to raditi. Naravno, uz praćenje ove situacije, tako da ćemo obaveštavati naše sugrađane. Mi ćemo vas pratiti. Hvala lepo na svim ovim informacijama. Dakle, jesenji ciklus novosadskih cvetnih pijaca je počeo danas i sutra na platovu ispred Spensa. Izvolite, dođite. Dakle, pored ovog izlagačkog dela i bit će deo posvećen prikupljanju pomoći za lečenje Lane Jovanović. Još jako malo nedostaje. Evo, 808 na 3030. Ja ću poslati već odmah, a vi na putu do cvetne pijace šaljite poruke i dođite na štand, kako bismo svi zajedno zapravo Lano što pre poslali na to njeno lečenje.